Zdravo drugari, evo kao što smo obećali u nekom od storija, došli smo danas da napravimo jedan review, odnosno recenziju nečeg novog što se desilo našem napaćenom gradu, a to je novi stub, žuti stub, ali ovo ću da kažem pod navodnicima, žuti stub. Sve što on kaže stojim iza toga, tako da, usne boje vina, osta doše bez amfetamina. Hajde da vidimo prvo čega je ovaj stub napravljen i to sve. Kad smo ga raspakovali, dobili smo ovo. Hvalim ja ove majstore koji su oni to sve sastavili, super. Ja lično ne bi odobrio ovaj oblik žutog stuba. Braćo iz Mitrovice, svi znaju kako je izgledao naš žuti stub. Koji je bio problem da nije da se napravi isti žuti stub, potpuno isti kao što je bio. Kao što smo vodili, pa posle nostalgija i žuti stub nije bio od limenke Coca-Cola, nego je bio ovaj od betona, razumeš? Ovde ću negde da postavim jedan prvi post ovaj, na žutom stubu, zato što on služio za umrlice, za eventove, za svirke, za svašta nešto. A ovde će da vidite sad ovde negde neki cringe post, prvi post na žutom stubu. Tako da, meni lično i personalno se uopšte ne sviđa ovo. Kao i većini ljudi koji smo pitali van kamera. I ovaj, još nešto da kažem što ovaj, sad već i ne radi. Što smo odmah znali da neće ne radi, to su ove svetiljke ispod. Či reče Stefan, ovo je, brate, šuplje, razumeš, prošli žuti stub je bar bio pun, onako punjen betonom. Ovo je šuplje na granici između neukusnog i, pa neću da kažem ružnog, ali nije ružno, a nije ni neukusno, nešto između. Uopšte nema veze sa žutim stubom, imate sliku i tu smo, brate, porasli, razumeš, gde ćemo kod žutog, aj kod žutog, brate. Iako taj stub uopšte nije bio žute boje zbog previše stvari koje su bile po njemu izlepljene. I by the way, fun fact, taj žuti stub koliko bi imao stvari izlepljenih na sebi, dolazilo je nekad do trenutka jednog kad bi trebao da se on zapali, da se to sve skloni i onda se naš baci malo benzin ovo, ono i to se zapali i ne da gori, brate. I naš to bude, okupimo se oko toga, gledamo, aplaudiramo kao indijanci, brate, baš je bilo zanimljivo. Sve je nekako artificial ovaj žuti stub, kao i ovo vreme u kom živimo. Iskreno da vam kažem, evo sad, bit ću ono surovo iskren. Kad kažemo, ja i Stefan kad se nalazimo ili s drugarima drugim kad se nalazimo, nemam uopšte želju da kažem nađemo se kod žutog stuba više. Nego kažem nađemo se tu kod centra, ili kod Eldorada, ili kod ove česmice. To je neki pokušaj da se moderna umetnost implementira u žutom stubu, ali ovaj žuti stub ne zaslužuje modernu umetnost, zaslužuje toplinu i nostalgija, brate, da nas radi, razumeš, a ne da se mi sad tu nešto ložimo da je to moderno. Zamenite žuti stub normalnim žutim stubom, please. Evo anketica jedna da se održi, da. U komentaru pišite jel vi volite ovaj žuti stub. Da li vam se sviđa ovaj žuti stub? Možda se nekom sviđa, ali meni personally ne, uopšte. By the way, samo jedan update na česmicu, evo sad smo to primetili, već su je pokvarili. Znaš šta ja mislim, moje mišljenje, da su ovde mnogo deca ovo i došli su ljudi izvadili, su vidiš ovo ovde. Moguće, pošto sam recently sam imao problema sa vodom. Ne možeš da se napiješ vode. A znaš šta je? Pa i sad. Zato što nema baterije. Zato ću ja da joj dam bateriju jednu sad. Gledajte, ovo plus ide unutra pošto ima rupicu ovo. I ovako. Stavite ovo kod kuće. Gledajte, znači na baterije radi u stvari. Sunce zalazi i ćao ćao. Vreme da se kreće kući jer večeras idemo na jednu žurkicu, ja i Stele. Lajkujte ovaj video, zapratite nas na svim social mrežama u životu što imate. Pošaljite nam SMS poruku. Vidimo se u sledećem videu, drugari.